proverila je Tina Poleta da li sve u redu sa opremom jednog i drugog, jeste, i da. Sada će im zadati poslednje instrukcije. Da je dobro slušaju, da se pridržavaju njenih komandi i da se biju. A tu počinje. Ajde, vidim. Kroz koji sekund? Stasi to izgleda. Počinje prva runda. Crveni ugo, Krstović, Adam, Srbija, plavi ugo, Marinović, Vito. Plava oprema. Jedan i drugi agresivni na početku, ali nijedan konkretan udarac. Nema konkretnog udaraca. Taktiziranje, ulaz, izlaz. Ga sada nadvezao je desno prošao na sve ovo. Mislim, Krstović je lepo mislim da je, da, mislim da je Krstović sigurni. Nema udaraca, ali sigurno je deluje. Sada je dobro kontre Marinovića. Da, vidi se da je sigurniji, sigurni. Odnosno vidi se da je nesiguran Marinović. Par navrata hoće da pusti tu levu, dvoumi se. Mislim da se radi o iskustvu. Da, da. I to Marinović tu radi, ne ode ruka do kraja. Naročito desna, on pripremi, da, uvek je desna tu negde, nekoliko centimetara ispred cilja. Dođe do dvorišta, do predvorja, ne uđe. Ne udari. Odličan za prednji direkt, da, odličan, da, tačno kako treba. Jednostavno ga presreo. Do dobro i desno preko ruke Krstovića. Da. Presreo ga kao jastreb. Da, više pokazuje Krstović u ovoj borbi, u ovoj rundi. Aktivnije. I komin udrce, glava, telo, glava, telo. Naročito taj levi aperkat, čini mi se često plasira. Često. Pogodio dobro desni, lepo se izlači. Lepo radi Krstović. Odličan desni direkt. I još jedan levi aperkat. Nedostaje je desni kroš. Ne može Marinović bez prednje nikako. A evo ga. Sada Marinović, da. I kraj. Kraj prve runde, dobra prva runde. Interesantna. Jeste, dobro. Početak nije baš mnogo obećavao. Ali razvi se u gol. Se probudili, da, da. Odnosno, inicirao je realno Sveto Krstović. Pokušao da ga isprati Vito Marinović, ali ne baš nešto uspešno isto. Duše pogodio na kraju runde, dobro, on je desni iz kontre. Ali ne vjerujem da će to biti dovoljno za sudije. Neće. Evo poslednje instrukcije od trenera, jedan i drugi, i vrlo brzo startujemo sa drugom rundom. Kada smo sačekali maltene u svom uglu, Krstović, Vita, nastavlja da melje, pogotovo taj levi aprekat, odlično ga izgleda. Sada Marinović prisiljen da drži. Nema drugog izlaza.
ili je zatvoren duplom Dekongu ili da, držanje. Sada bi će ide namerno u zagrljaj. Da, pojačava tempo Krstović. Pokušava da fintira i fintira tom desnom, onda levi aperkat. Svakako Marinović nezgodan i dobar bokser. Po stilu nezgodan. Kvalitet u dobro. Da mi ne shvate pogrešno. Da, Krstović apsolutnu inicijativu. Šta je drugo ostalo Marinović? Nego da se brani i eventualno pusti neku kontru, ali sve slabije i slabije to radi. Da, odlično, kako je dobro to pripremio. Vidjelo se da je pripremao i pustio tu desnu, sjajno. Priprema je kao i sam finiš. Kao prvenstvo. Da, i sada je to isto bilo zakasnio sa desnim kruševom. I previše otišao. Sam sebe izblokirao. Međutim, ne odustaje on od svoje namere. I namera mu izgleda da završi prekid. Završi ovo pre 9 minuta, tako je. Poslednji minut, drugi runde teče i Antene sve isto kao u prvoj rundi. Sjajno radi Krstović. Da, opet dva direkta. Čujemo savjeti iz Vuka Krstovića, finte pa udarci, to stvarno prolazi. Čujemo iz Marinovićevog ugla samo leva, leva, ali on i to ne radi. I evo, kažnjeva ga. Da. Kažnjeva ga Krstović. Poslednji 10 sekundi, druge runde. Evo ga, još jedan dobar levi kroše. Odlična runda za Krstovića, još bolje nego prva. To je to. Mislim samo da je ispravio se delegat Panić, rekao je kraj meča, kraj druge runde. Ostala je još jedna runda, mada po ovome što smo videli... Misliš da je suvišno? Nije. Ali, ali je jasno određene stvari. Treće otići. Mora postojati treća runda. Može sve da se preokrene. Postoji mogućnost. Ne treba nikako otpisivati šanse, naravno. Može da sene. Videli smo pre kraju prve runde, odlično oni desni iz kontre Krstović, odnosno Marinovića. Nema pravila. Treća runda. Evo ga sada. Krenuo je levom i isplaćuje se Vito Marinović. I opet ide Krstović na taj aplikat. Pogodio ga je bio. Dobro pripremljen. Kaže Tina da je malo lakat upotrebi, ne znam, nisam vidio stvarno iz ove pozicije. Trgu se Vito malo u ovoj trećoj rundi. Da. Pušta ruke. Pa video je da to nije strašno. Evo opet prednje. Thank you.
priprema nešto očigledno ovde. Ide Krstović, pogađa i prednjom. I sad nema prava jednostavno odlučeni. Mnogo padaju ruke Vitu Marinoviću. Evo ga desni preko ruke. Još jedan, ne sada je prinuđen Vito da ga da drži. Odio ga opet odsečen tim levim direktom Krstović i nastavlja napred 45 sekundi do kraja. Teško da može Marinović išto da promeni, dobar levi kroše. Ovde se ne menja ništa. Pola minuta. Ponovo se namešta, stalno se namešta na tu desnu Krstovića, ne može nikako da se obrani Marinović, evo, 10 sekundi do kraja. Da, Marinović sada taj levi aperka, desne kroše i kraj. Kraj svi nadanja za njega. Da, bilo je prekrasno, ali lepo je videti, ne znam da ume da pusti taj aperkat. Sve je dosta mlađi, neiskusni, tako deluje, ali... Ali sa dobar kvalitet, da. Ipak, svi su oni mladi, to je sve. Tako. Ništa ne može da im se zamiri. Adam Krstović dolazi do pobede. Još jedno zlato za našu reprezentaciju. Zaslužio je stvarno potpunost Adam Krstović. Srebro za Vita Marinovića. Zlato, kažem, oko vrata Krstovića, potpuno zasluženo, školski ovo odboksovo lepo, taman onoliko koliko mu treba, odličan za njih. Osoba sa prezvanom mikrofonom, konkurencija na minusu do 80 kg. Prelazimo na konkurenciju u polu teškoj kategoriji do 80 kg. Crveno ugao, Srđan Teofilović, Srbija. Crveni ugao, Srđan Teofilović.